Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas na autokomandi, nebo se malo nešto namrčilo, a gužva neviđena. Ne znam što, vidim da su upaljeni svetla, skoro upaljeni jedan reflektor na svetlu našeg najvećeg stadiona. Ne, upaljeni su svi, izvinjavam se, ovo jedan nisam video bandere. Iz čega ja kao zaključujem da se vjerojatno odigrava neka utakmica. A bit će da je važna, s obzirom da je ovolika gužva. Vjerojatno se sad svi ono parkiraju gdje god stignu. Evo, motociklisti su uvijek u prednosti. Ne znam da znate, ali u nekim zemljama gdje su motociklisti još brojniji, vozači sami ostavljaju malo mesta, jedno par metara pre semafora, da se motociklisti provuku i stanu ispred njih. To je neka praksa koja kao da malo počinje sad i u Beogradu. Silom prilika, verovatno kad broj motociklista bude dovoljno veliki, onda je to postane, da kažem, uobičajena stvar, da ne kažem standard operating procedure, više nepisano pravilo, da tako kažem. E sad, naravno, uvek vozači automobila u prvom periodu pružaju malo otpor tome, ali to posle legne na svoje. Ali fantastično mi je kako su to Grci organizovali, naročito u Atini, pošto sam tamo imao priliku da vozim motor. Ali o tome sam već pričao, tu vozači nema šanse da se da ne stanu ovako kao što sam sad ja malo stao ukrivo u odnosu na ovog ispred mene, ali dobro, to je sad bila sila prilika. Znači, svi su u kolonama, pošto su tamo gužve nesnosne, svi su u kolonama i svi stoje ovako postrojeni tačno jedan iza drugog i sve to iz razloga da bi između njih u tim trakama mogli da prolaze motociklisti koji prolaze zapanjujuće velikom brzinom, u stvari, između tih retrovizora. Sad zamislite ovo mizu ovako pravo ispred, da motociklisti idu jedno 40 na sat i izbjegavaju retrovizore koliko mogu, naravno. Ali verujem da je popravka retrovizora i generalno prodaja retrovizora vrlo unosan biznis u Atini. Jer ja sam to pokušao da radim, da držim taj tempo i to sa malim skuterom koji sam bio iznajmio, pri čemu je bilo motociklista koji voze opasne mašine i moj, onaj, da kažem, teoretski omiljeni BMW 1200 GS. Su baš velike mašine i široke i tako dalje. Znači, kakvu veštinu oni imaju prolaska, znači, mene je adrenalin pucao, znači, neverovatno, dok sam kao pokušavao da držim taj tempo, jer ne može da se ne drži tempo, to je problem. Ako ne držite tempo te kolone motociklista, oni vas, ovi pozadi vas, krenu da, trube, da vam se nabijaju u gumu i tako dalje, i onda morate silom prilika ili da držite taj tempo ili da stojite u koloni sa automobilima, nema treće. Ja sam, pošto nisam baš toliko vešt kao oni očigledno u tome, onda sam ja uspevao koliko mi koncentracija drži i adrenalin da po minut dva držim taj njihov tempo, i onda kad ne mogu više, onda se sklonim, da me malo onako, što se kaže, da mi se spusti, što se kaže, adrenalin, da malo iskuliram, dođem do koncentracije, pa se opet ubacim u tako i sve tako. Sećam se, ja ne pamtim da sam u životu imao veću, da kažem, veći udar, bar u skorijem periodu, veći udar adrenalina. Kad sam na kraju došao u hotelsku sobu, bilo mi je potrebna ozbiljna hladna kupka, da se i ono da legnem u krevet, da se malo iskuliram, jer i ne vidim. Sad nekome bi to možda delovalo, ah, sa šta ove priča, mislim, ali ozbiljna priča, kažem, adrenalin je samo takav. Ali nisam generalno o tome hteo da pričam, nego me sad ovo podsjetilo. Ono o čemu sam hteo da pričam, nešto mi sad razmišljam, baš kako sam krenuo da vozim, kako ljudski um može uvek da nadvlada veštačku inteligenciju.
sad na, ne sad u onom smislu film o Terminatoru 1, 2, 3, 5, 7, koliko god će tu biti delova, nego u tom smislu da se sada sa razvojem digitalizacije digitalne industrije, da li sad ovaj usmerava policajac da se ne ide, ne kapiram sad šta radi, ajde, nije bitno da nastavim priču. Sve ove velike platforme kao što su, lupam sad, Amazon, Alibaba, ali prevashodno mislim ovo, društvene mreže, YouTube, Instagram, Facebook, bla bla bla, svi su oni napravljeni po nekom algoritmu. Naravno, ti algoritmi su vremenom postali toliko kompleksni da je mnogo teško i sad se od toga pravi nauka, digitalni marketing, ovo ono, bla bla bla. I nije jednostavna nauka, mora to baš da se prati i tako dalje. Ali evo da vidimo gužvu. Da, definitivno Zvezda ova igra. Eto malo sad, igrom slučaja sam došao u priliku i da snimim ovu scenu kako se horde navijača približavaju stadionu. Baš mi je i drago, par puta sam to uspio da snimim kad sam prolazio motorom, a evo sad možda prvi, drugi put kolima. I od tada je, mislim, dozvoljeno i da se parkira na zelenim, mislim, to je neki prećutni dogovor da se dozvoljava i ovako parkiranje na zelenim površinama, osim ako neko ne štrči ka kolovozu, ali znaju ovi ljudi koji dolaze na stadion, tako da verujem da neće ovde nikoga odbiti, osim ako neko baš ne pretera i deo vozila mu štrči ka kolovozu i onda zbog toga ugrožava saobraćaj. Elem, da se vratim na priču. Vezano za društvene mreže, kažem sad, dosta su na ceni stručnjaci za digitalni marketing koji znaju ili bar delimično znaju kako ti algoritmi funkcionišu, kako da njihov oglas bude na prvom mestu, kako da nam u pregledaču njihov sajt bude na prvom mestu i tako dalje. I to se sad plaća jako dobro i slično. Međutim, kažem, to su algoritmi i povremeno ih ljudi iz Googla, Facebooka menjaju i tako dalje, Instagrama, YouTubea. Ali konkretno je moja priča o YouTube, kao ja sam kao pukim sticajem okolnosti počeo kao da snimam neke videoklipove i da ih kačim na YouTube. Malo sam i u toj svojoj, znači to traje već nekih godina i po dana, tu sam ja malo evoluirao, shvatio šta ljudima više prija, šta manje, pa sam malo i prilagodio tu svoju priču, ali ne bi to sad to. Kad sam počinjao, nisam skoro znao ništa o YouTube-u. Ni sad ne znam puno. Ali sam imao neko predznanje koje na prvi pogled uopšte ne deluje da je bitno za tu celu priču. U stvari, rukovodio sam se sa dva osnovna pravila, mislim pravila, to su neki, da kažem, mudrosti. Jedno je čuveno Marksovo, Marks je moj omiljeni filozof inače, da se iz kvantiteta neumitno rađa novi kvalitet. Objasnit ću posle zašto. A drugo, sad da se setim šta biše drugo, toliko o toj mojoj priči. Ali malo me sad i ovo, da kažem, ovi prizori haosa u saobraćaju isto malo deranžiraju. Sad, da me čovjek ubije, vezano za taj drugi postulat, samo da ga se setim. A dok se ja ne setim, evo gledamo gde su se... recimo ovaj malo parkiran, dobro nije, ne štrči mnogo, ali na granici je. Da, drugi je taj da čovek praktično i uvek nadmoćniji nad mašinom, to je ono čemu sam počeo da pričam. Koliko god je kompleksan algoritam,
Makar i ne, makar i taj algoritam nije poznat ljudima, uz malo dužu upotrebu bilo kog aparata ili čega sa veštačkom inteligencijom, čovjek će provaliti osnove funkcionisanja i logiku veštačke inteligencije i naći će način da zaobiđe. Sada, vezano za kvantitet, opet, to je sad jedan malo, da kažem, i treći postulat. Bio sam na jednom predavanju, da ga tako nazovem, koje je bilo plaćeno dosta skupo, tad sam bio u korporativnom svetu i doveli smo jednog stručnjaka iz Amerike i on nam je dao sledeći zadatak. Tu su bili sve, znači na seminaru su bili menadžeri te korporacije, visokog nivoa menadžeri, u stvari najvišeg nivoa, da tako kažem. I on nam je dao sledeći zadatak, kaže, treba da mi napišete što više predmeta koji mogu da se naprave od pivskog čepa. To je zadatak, imate jedan minut. I mi je ono kao, šta sve može da se napravi. I šta je bila naša tu osnovna greška? Osnovna greška je to bilo što smo mi to stvarno shvatili. Koje smislene stvari mogu da se naprave od pivskih čepova, ali on nije tako formulisao zadatak, on je rekao nabrojite mi u što kraćem roku što više stvari koje mogu da se naprave od pivskih čepova. Znači, to što smo mi, da kažem, imali neku predrasudu o tome šta se očekuje od nas u zadatku i ono što je stvarno, kako je stvarno bio formulisan zadatak, su bile dve različite stvari. I naravno tu je ono tipa, ajde, niko se tu nešto nije istakao, ono, po desetak stvari ako smo uspeli da smislimo 10-15 maksimum, sve to sve u svemu smešno. A on mi je rekao da isti taj zadatak dao američkim klincima, da li u osnovnoj, da li u srednjoj školi, sad ne mogu sjetiti, neko kao nadarenoj deci, i oni su tačno shvatili šta je zadatak, da napišu što više stvari u što kraćem roku, u roku zadatom, koje mogu da se naprave od pivskih čepova. I u stvari su oni shvatili da je zadatak u brzini pisanja. I oni su samo ispisivali imena predmeta različitih, mislim, svakakvih gluposti, predmeti koji postoje, za koje ne bi imalo nikakvog smisla da se prave od pivskih čepova, ali teoretski mogu da se naprave od pivskih čepova. Tako da su oni vrlo precizno shvatili zadatak i shvatili da je cijela vežba je u stvari da samo što brže ispišu što veći broj predmeta. Tako da su se pokazali u tom nekom smislu inteligentni od nas. Ali ja, eto, ako je to bila jedna od dve glavne stvari koje sam naučio iz tog seminara, koji je bio, kažem, plaćen suvim zlatom, to mi je pomoglo da formulišem svoju YouTube strategiju. I to u kombinaciji sa onim Marksovim principom da se iz kvantiteta neumjetno rađa novi kvalitet. I ja sam shvatio da ja nisam zvezda, nisam pevaljka i slično, ili filmska zvezda ili šta god, i da ja de facto ne mogu da računam na veliki broj lajkova na bazi bilo kog snimljenog videoklipa, te sam rešio da idem na kvantitet. Ja sam rekao, ja moram da snimim dovoljan broj videa, pa će na bazi manjeg broja gledalca, pratioca tih mojih videa, iz samog kvantiteta, da se rodi dovoljan broj subscribera, pregleda, dužine gledanja, ukupne mojih videa i svih parametri koji su potrebni za YouTube, da bi nekoga uvrstio u taj svoj YouTube partner program. Tako da, eto, to je, da kažem, bila moja strategija. Sad ću da stane, pošto sad moram da se orijentišem gde treba da idem. Ali dobro, eto, to sam otprilike htio da podelim sa vama. Još će biti priča o tom YouTube partner programu, kad ga ja budem još bolje izučio. Tako da, o tome će biti još sledećim prilikama. Veliki pozdrav!